nalazimo se večeras ispred svečane sale Ruskog doma u Beogradu, gde će biti moj prvi autorski koncert, u okviru koga će biti izvedene dve kompozicije za solističke instrumente i orkestar. Projekat je zamišljen zapravo kao prvi autorski koncert, u okviru koga se premijerno izvodi deo mog doktorskog umetničkog projekta pod nazivom Pandora, dvostruki koncert za violu, violončelo i orkestar, kao i prvi put pred beogradskom publikom Memorija in eterna, kompozicija koja je nastala 2017. godine, koja predstavlja koncert za harmoniku i orkestar, prvi takav koncert u srpskoj literaturi. Pa interesantno je da će se na programu naći dve kompozicije koje su nastale u razmaku od 5 godina, i zapravo će u okviru jednog koncerta moći da se vidi i moj razvojni, kompozitorski razvojni put tokom tih 5 godina. Ideja za nastanak kompozicije Memorija in eterna bila je na inicijativu Udruženja Eufonija u Novom Sadu. Tačnije, to je bila njihova porudžbina kako bi nastao zapravo prvi koncert za harmoniku u srpskoj literaturi. Jednostavno, takvih kompozicija do sada kod nas nije bilo, što je u uskoj vezi sa afirmacijom samog instrumenta, harmonike u toj umetničkoj savremenoj muzici. Nekako mi doživljamo svi harmoniku kao nacionalni instrument i uvek ga povezujemo sa tim nacionalnim zvukom. Međutim, harmonika je jako prisutna u umetničkoj muzici i iz prve ruke vam mogu reći da je jako interesantno pisati savremenu muziku za harmoniku. Druga kompozicija koja će se naći na programu Pandora zapravo predstavlja deo mog doktorskog umetničkog projekta i ona spaja dva solistička instrumenta sličnog, odnosno istog tembra. To su viola i violončelo, dakle dva ista gudačka instrumenta. I veliki je zapravo izazov bio napraviti kompoziciju koja će s jedne strane napraviti kontrast između ta dva instrumenta, a sa druge strane opet je to dvostruki koncert gde ta dvojica solista zapravo dosta toga sviraju i zajedno. Sama saradnja sa Lazarom traje još za nas dvojicu dosta dugo, a sama ideja za ovaj koncert za violu i violončelo je nastala nakon naše saradnje 2019. godine, kada je Lazar napisao za ansambl i za mene kompoziciju The Madness, za violu i za gudački orkestar na temu La Folie. Kompozicija koja je ove godine bila zastupljena u užem izboru, to jest naš predstavnik na rostrumu kompozitora. I mogu da kažem da je Lazar jedan vrlo, u današnje vreme, koliko je moguće biti inovativan, jel? Lazar se vodi nekom tradicijom i nekim osnovama, ali zaista mogu kažem da je inovativan i da neke koristi nove tehnike koje nisu svakodnevnice. Pa iz svog, ne mogu da kažem da je neko posebno bogato znanje o na različitim savremenim zvucima, prizvucima, elementima koji se koriste u aktualnoj, možda avangardnije muzici. Rekao bih da je delo prepuno, apsolutno prepuno, prebogato najrazličitim šumovima, zvucima koji se konvencionalno ne javljaju u delima, pogotovo čak i u savremenim delima. Tako da u tom smislu je izuzetno zanimljivo čuti reprezentativne instrumente kompozicije, dakle violu i čelo, čuti u ovakvom sastavu gde maltene se ne koriste, ne sviraju onako kako se konvencionalno koriste, mislim, kao melodijski instrumenti. Mi postavimo više perkusivni, više, mislim, na sve moguće načine, samo ne kao gudači. Po mojoj deonici mogu da kažem da je vrlo zahtevna, s obzirom da smo od starta koncipirali to kao nešto što bi trebalo da bude
definicija budućim radovima kompozitora iz Srbije u smislu toga kako bi trebalo možda, kako mi barem vidimo da bi trebalo pisati za harmoniku i orkestar. To je koliko smo mi upućeni prvi koncert tog tipa na našim prostorima, tako da smo gledali da na taj način ostavimo jedan dobar trag za neke buduće radove tog tipa. Zapravo, ja imam jako interesantan pristup komponovanju. Prvo, naravno, nastaje ideja, instrumentalni sastav za koji se piše jako bitna polazišna tačka, jer od samog instrumentarijuma zavisi i pristup komponovanju. Sljedeća faza je pretočiti ideju na papir, s tim što ja to radim pomoću raznih grafičkih skica koje predstavljaju te situacije zvučne u okviru kompozicije. Dakle, neki plan opšte forme dela i onda na kraju detaljnim radom, određenim kompoziciono-tehničkim sredstvima iz tih skica grafičkih nastaje partitura, odnosno kasnije na kraju nastaje taj konačni produkt, odnosno muzika. Ja zaista sebe smatram kao jako korektnog kompozitora koji nije toliko zahtevan i strog. Ja baš želim da izvođači unesu u moju muziku svoj senzibilitet, svoj doživljaj, svoju emociju i svoju muzikalnost. I često su mi sami izvođači inspiracija za nastavna kompozicija. Taj doktorski umetnički projekat Pandora je zapravo nastao kao inspirisanje virtuozitetom i muzikalnošću upravo violiste Saše Mirković, kao i mladog violončeliste Pavla Popović. Koncert za harmoniku i orkestar koji je nastao 2017. je posvećen akordeonisti Darku Dimitrijeviću i upravo je takođe inspirisan njegovom sada muzikalnošću. Tako da nekako svaki umetnik sa kojim sam sarađivao do sada je bio i inspiracija i deo tog izvođenja i deo tog konačnog produkta. Mislim da je meni, kao i svakom drugom kompozitoru, najveće zadovoljstvo zapravo kada dođe taj trenutak da čujete svoju muziku. To je neverovatan osjećaj. Mislim da taj osjećaj ne može da se prepriča. Mislim da to mora da se doživi kada vi sednete u publiku i odjednom ono što ste vi pisali satima, danima, mesecima, odjednom možete da čujete. Mislim da je to najveća satisfakcija i da sav trud i sav angažman ljudi jednostavno je usmeren ka tom. Takođe nije naravno bitno da samo kompozitor bude zadovoljan, meni lično je jako bitno da publika tu muziku doživi ne onako kako sam ja zamislio da će doživjeti, već baš na svoj način, pa recimo dosta mojih kompozicija često i nema programske nazive, već ja ostavljam publici da nekako ipak unese nešto svoje i da tu muziku doživi na svoj način. Često pribegavamo starim majstorima ili ranijim periodima iz razloga što je to već nešto poznato, nešto. Najpre zbog publike, verovatno, jednim delom, a onda i zbog muzičara koji su još uvek, iako živimo u vrlo savremenom dobu i razvoju tehnološkom, jel, svi se nekako osjećaju sigurnije u onom starom. Međutim, naša obaveza kao savremenicima i ljudima koji živimo u današnje vreme jeste da zapravo što više imamo na repertoaru savremenu muziku, da dajemo mogućnost našim kolegama da se njihova dela čuju i da pružimo publici, možda je savremena muzika nekakav, da kažem, bauk iz razloga što nije toliko melodična, što nije harmonična, ali ako bi se osvrnuli na filmove i na primenjenu muziku, to je sve savremena muzika. I onda sama asocijacija, krenete na koncert i onda pomislite ovo kao savremena muzika, možda kao sama ideja, na početku, to je možda nešto čak što smo čuli već u filmovima, nešto poznato, i to bi moglo da nam da nekako, jel? Moglo bi da nam približi na neki način. A jako je potrebna i kao ulaganje u tehniku, kao ulaganje sve ostalo što se razvija u današnje vreme i uvek, jel, vekovima, tako je važno da se muzika kao tako razvija i da daje nova rešenja, nove ideje i da postane svakodnevnica kao što je ono u prethodnim periodima. Moja dela su, eto, više od jedne decenije koliko se bavim kompozitorskim radom. Izvođen je zaista u većini gradova u Srbiji, kao i u nekim gradovima u inostranstvu.
Poslednje što je aktualno jeste moja kompozicija The Madness, koja se našla na 67. međunarodnom rostrumu kompozitora kao predstavnik Srbije, odnosno predstavnik mladih kompozitora Srbije na tom takmičenju. Pored toga, dosta drugih gradova u zemlji i inostranstvu imalo je priliku da čuje moju muziku. Imao sam takođe priliku da zaista sarađujem sa svim našim ansamblima i solistima koji su aktuelni na našoj muzičkoj sceni, dakle sa Orkestrom Radio Televizije Srbije, sa ansamblom Metamorfozis više puta i imam zaista jako pozitivne iskustva, sa ansamblom Gradilište, sa nekim kamernim ansamblima našim i eto sa solistima kakvi su Saša Mirković, Darko Dimitrijević, Vladimir Blagojević, Nemanja Stanković, Pavle Popović. Dakle, sve su to sjajni ljudi sa kojim sam imao zaista priliku da sarađujem. Dalji planovi jesu da i posle doktorata postoji život. Možda to ne deluje dok ste na doktorskim studijama, ali i posle toga treba raditi i živeti, tako da mislim da radit ću i dalje na svom muzičkom jeziku pre svega. Mislim da se kompozitori razvijaju dok su živi i da svako novo izvođenje znači neko novo iskustvo. I svaki novi projekat pomaže da naučim nešto novo.